Show Đorđa Balaševića omogućila vam je Vlasinska rosa, zdrava i kristalno čista izvorska voda, baš kao što je i priroda iz koje dolazi. Mene Sloba odvikao od televizije, jedno 12-13 godina nisam bio na televiziji. Nisam svoj televizor smeo da palim, a ne da pomišljam da će otići neki program. I nisam onda imao te, to nisu sad više spotovi, klip se zove to. To je sad klip, jedna bliža reč, zato što su do prošle godine krunili svi, a sad snimaju isti. Međutim, video klip kao ima tih jako interesantnih i tu kad se vrti, kad se pojavljuje, šta ja onda dolazim? Nikome više živ ni ne zna, pazi. Što ima i skroz dobrih. Ima i skroz dobrih strana, jer kad se pojavim negde, obično se pojavim negde na nekom, kad dođe ono, naš, minut do 12 na nekim izborima i na nekim mitinzima, onda me sete neki drugovi, onda me zove, kao, gde si, Đole, nema te, oni su se čuli, znači, 14-15 godina, šta radi? Baš sam te sad nešto sjećao, šta radiš sutra uveče, otprilike? Stavljam određene delove tela u procep, baš za našu stvar i tako, što kažem. Pa dobro, valjda će se to pokazati jednom. Sloba je pre stalno govorio da će Srbija za 250 godina biti jedna od najmodernijih evropskih zemalja. Ja sam stalno govorio, jedva čekam. Razgrnite me malo da vidim šta će to biti. Međutim, sad kako stvari stoje, sve mi se više čini da će to stvarno biti tako. I onda kažem, pošto su me ovi potpuno odvikli od televizije, ja sam se povukao u neku svoju varijantu i radili smo samo uglavnom koncerte gdje god smo išli, ono, mislim, svirali smo, morali smo, eto tako, borili smo se za neku svoju varijantu i gledali smo da taj etno iskoristimo najbolje što može, ono, da pokupimo najbolje likove iz naših, kako bi rekao, kulturno-umetničkih društava, bendova, apsolutno romantično, pa onda majstor Šena, Buga isto svira neku varijantu, jel? Mislim, ti si isto neki, što kažu, etno, mogu bi da napraviš od toga posao samo da se setiš. Ali uglavnom, sve je to palilo na jednoj jako interesantnoj priči, više nacionalnoj. Gde su nam psovali mater po raznim osnovima, to je bilo jako smešno. Otišli smo u Ameriku posle bombardovanja. Mislim, mi smo bili, znači, bombardovani negde u junu, u junu to je završeno, jel to bombardovanje, mi smo bili, znači, prvi koji su u septembru otišli tamo da sviraju, pošto smo ih pobedili, tako je pisalo u novinama da smo ih rasturili i mi smo bili u Njorku i Čikagu i mogu vam reći da nije to toliko bilo srušeno kao što sam mislio. Dosta su oni to brzo obnovili, ali mi smo tamo svirali za naše i to je nastao glavni problem što su naši dolazili sa raznih strana. I sad, kad bi tu priču izmišljao, bilo bi malo preterano i rekli bi, dobro, ovaj sad već, ovo nemoj, ovo ne može da prođe. Međutim, stvarno se desilo da smo Duda, Bezuha i ja i jedan naš prijatelj koji je svirao s nama, koji se sad bavi politikom i kome ne bi trebao da naškodim pominjući ga po imenu, da ne bi zbog toga imao neprijatnosti, otišli smo u neki lokal, baš kao u filmovima amerskim, ono na ćošku varijanta, sa onim stolnjacima, one ribe što dolaze odmah ti sipaju kafu, znači sve kao, za nas je to bilo wow varijanta, noć neka, jedan sat noću, te turamo se ono ko Ćurići po Manhattanu, mislim, gde bi, i šta znam, i sad dolazi devojka koja nam tu sipa tu kafu, plava, jedna sa naočarima, onako, mogla bi biti odakle god oćeš, ali ona nije odakle god oćeš, ona je sa Kosova. I kad nas je videla, prva faca koju smo mi sreli, znači kad smo samo stali, ona dolazi i kaže, ne mogu da verujem, ja kažem, ne mogu ni ja. Pa vi ste moj omiljeni bend, pa rekao, eto, vidiš, mislim, kako su mi svetske face, nama je sve jedno, pazi, sve jedno nam je. Stapar ili Manhattan, Subotica, Budva, gde god se pojavimo, svi nas znaju, šalim se. To je bila stvarno kretenska koincidencija. I ona kaže, kad smo sebe malo da pričamo, rasplakala se, zamaglila i se malo cvikerio ono, i kaže, ja sam sa Kosova. Ja kažem, pa dobro, kao ja sam izbjeglic. Pa svi smo i pili neke izbjeglice sveta, tako sad malo komplikovano i haotično. Kaže ona, ali ja sam šiptarka. Pa rekao, dobro, ne pitam te ja šta si, tu smo se našli, obradovali se što smo te videli, ti nas, ono. Pa kao, strašno me to pogodilo, kao,
što vas vidim, ja bi morao dođem sutra na koncert, nije naravno mogao da dođem, oni tamo rade. Kogod ode napolje rade, ne mogu nigdje da idu na koncert, lažu svi koji gore, da je tamo super. I to je bila onako tužna situacija, pazi, ona je iz jedne druge priče, znaš, ja verujem da ta pesma koja je napisana 86. godine, koja se zvala Ne lomite mi bagrenje, da nije izgubila ništa od svoje, ne bi izgubila ništa od te svoje tragike i da je otpevana na šitovskom. Jer kad je došla, da... Jer kad je došla neka njena drugarica, onako sa razglavljenom četvorkom, i koja je zamenjivala i rekla kao, ovo su momci, kaže, iz moje zemlje, najbolji bend iz moje zemlje. I ona gleda i kaže, wow, Albanians. I ona kaže, no, Serbs. I ova gleda, znaš, ko tu sad s kim ratuje, znaš, tako ste mali na toj karti, tako ste nevažni. Za svo polomljeno bagrenje, odavde do Manhattan. Verujem, cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude. Vi barem imate posla, jer čud je čud, a sud je sud. Verujem, cenjena glavo, da si i učio pravo, da svakom sudiš pošteno, jer čast je čast, a vlast je vlast. I sve po zakonu, zato sam prvi, ne bi bilo ove krvi da je bilo sve po zakonu. Vlast je vlast, sve ja to poštujem. Tu su paragrafi pa zagrabi, nek isto je i đavolu i đakonu. I nek se zna, nek su mi gazili njivom, mojom se sladili šljivom. Uvek je lopova bilo, jer Čuk je Čuk, a Vuk je Vuk. Nikada zlotvora dosta, suša mi uništi Bostan, i led se prospe pred žetvu, a led je led, a red je red. Bagremo u šumu, tamo dole prema drugu, ja sam čekao. Red je red, polako komšije, ne može samo da se uđe, da se ruši tuđe. Lepo sam je brat, ne lomite mi bagremo, bez njih će me vetrovi oduvati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu kao dukati. Ne lomite mi bagre, pod njima sam je ljubio. Bosonogu i odbeglu od sna. Ljudi smo cenjeni sude, pa neka bude šta bude. Žao mi manama crnih, al plaću plač, a mač je mač.
ne pitaj šta bi sad bilo, kad bi se ponovo zbilo. Ne pitaj da li se kajem, jer jed je jed, a red je red. Ne lomite ni bagre, bez njih će me vetrovi odvojati. Pustite ih, moraju mi čuvati jednu tajnu zlatnu kao dukati. Ne lomite mi bagre, pod njima sam je ljubio. O, zar moram da vam ponovim? O, kanite se njih, jer sve ću da vas polovim. Biće vjerojatno snimljen jednog dana film o Vasila Dačkom i mi smo nešto, pomenuo sam to, imali neuspješne neke razgovore o tome i... Gdje ćeš ti mali u crnom modelu? A? Ne, baš naprotiv, sad ću zvati još i Peru i Zoran Alvirović pa ćemo svirati jednu pesmu zajedno. Ne može to tako. Pera i Zoran Alvirović. Iz grupe, apsolutno romantično. Ali uglavnom, kaže, kad budemo snimili film o Vasila Dačkom, to sad je jako teško. Sa sponzorima, sa svom ekipom, ono, s kim god ideš da se dogovaraš, treba se sad dogovarati sa direktorima velikih firmi, šta znam, sve njuškama političke i tako dalje. A svi oni nešto kao gledaju, pa ajde se dogovorimo u oktobru, pošto su u septembru izbori, pa kao ako dobacimo do oktobra, onda ćemo se dogovarati. Ja imam mandat malo duži, nadam se da ću uspjeti da sačekam da taj film bude snimljen i da sve te slike koje mi imamo u glavi i koje Vasila Dačka i neke druge pesme izazivaju, da se ne kvare. Jer ono što su pokušali da naprave neku priču o Vasila Dačkom, taj scenarij koji sam ja dobio je bio tmuran, strašno, znaš, ono, to je, svi ginu, svi umiru, mislim, čak i 7-8 gledalaca po filmu treba da rikne. Ja sam rekao, što ne sačekujete Zoljicom posle predstava ispred bioskopa, pa, znaš, ono, da dotučete sve ove gledalce koji uspeju da izađe, znaš, ima, ne znam, umre naravno Vasa, umre njegova ta devojka, umre, ona se u stvari onda posle kao preuda za njegovog kuma, ali kum umre, kum naleti konjem na drvo, znači umre i kum i konj, i sad ni drve tu ne verujem baš da je najbolje posle cele te priče, znači, svi uglavnom su potamanjeni da ne bi se, točno treba da se snima drugi deo, a ono što je lepo i što je folklorno u tom filmu, to su borbe gusaka, i ono kucanje sa onim jajima, pa kao koje jaje pobeđuje uskršnje. Ja sam rekao da bude sve u stilu filma, treba i to guska glavnog koji pobeđuje. Kad pobedi da ga šta čeka neki traktor u rikverc ili nešto, znaš, ono, jaje ispustiti na pločice, namerno to pobedničko i sve, strašno sumarno. Ne mislim ja da to tako crno sve ko što izglede, mislim da možda se napravi lepši film, jer kad se neka pesma napravi, onda to sve zavisi od toliko vredi koliko slika proizvede u nečoj glavi. Naš drugar, jedan čuveni Zoki Marić koji je došao na snimanje prethodne ploče, čuvši ovu pesmu koja se zove Noć kad je
ti se nadošla i rekao, čovječe, kakve slike. I ja se nadam da će te slike i ovog momenta da se zavrte kod vas. Šen se vratio, popravio. Svaka mu čast. A? Hoćemo svirati još jednu? Ajmo. Ti sa nezapamćeno opala i otkrila sprut nešlepako stvoren za njena lepa stopala. Stario je bio lađar, polu rumun, polu mađar, bez nike. Prema meni nikad zao, nekako je znao da mu volit će. Vodom sitnim kao prezna, moj ime i zvezda stidljivo. Plavi koncem kagačice i pod karnem spavačice, jedva vidljivo. Skrila čamac, mlada trska, koju možeš sa dva prsta pobiti. Molila se Bogu suše, da što duže ne da im odploviti. Tu noć je ti sama došla, a na njoj nošnja raskošna. Samo sam Dalice prstenčić i u kosi venčić od ivanskog cveća. Nestavno nije nesreća, što me se ona ne seća. Ma kakvi nesreća je, što se ja nje sećam. Nastavila voda rasti, nije tela na glas kasti, znaje. Drugog jutra sve po starom, al nikad da slađe garom zalaje. Zaklela me, ne čekam da će me se cela veka sećati. Na promaj žar ma lakše ima, išta lakše nek obećati. Noć kad je ti Dalice prstenčić i u kosi venčić od ivanskog cveća. Pa ipak nije nesreća, što me se ona ne seća. Pa kakvi nesreća je, što se ja nje sećam. Taj prvi koncert u Zrenjaninu koji sam pominjao je prošao tako što je Olja bila na njemu, ali se mi još onda nismo znali. I na sljedećem smo kao bili ono tajno se zabavljali, muvali se nešto zbog nekih nerešenih
imovinsko-pravnih odnosa, ali uglavnom, kao govorim, svi tu ti je Olja, ja kažem, koja Olja, prvi put čujem, levo, desno, ali kako je koncert počeo, sad Neoplanti su svirali onda sa mnom, nigde ne vidim ja nju, sad ja dobacujem ona prva dva, tri reda, uvek meni reflektori šibaju i nikad ne vidim publiku, što možda je i nije tako loše, jer jednom sam radio pod svetlom na, u Komiži na Braču, gde je sedeo jedan mator je ovako negdje u 17. redu. Ja sam sve bacao u smek i u sevdah, samo njega nisam mogao da pomerim. Već sam do kraja silazio i bekeljom mu se i svašta pokušao i on me prati kao moraj, evo te nekad pomislim, kad se sad upali svetlo, ono 3.500 ovih matorih ovakvih sedi u Sava centru, tako mi nekad mrak bolje dođe. Ali ovog puta mi nije mrak došao bolje, ja sam tražio Olju u prvom, drugom redu i ne vidim je. I nisam izdržao, prošla je do 15 minuta koncerta i ja kažem, stani, i ovi kao sad svi znaju da sam lud, da ne ide to baš po protokolu kako treba, upalite neko svetlo u sali. Upale svetlo u sali i svi gledaju šta je bomba. Ono nije bilo bombi, požara i ove stvari. I ja gledam, da sad upalim svetlo, sad bi pobegli svi napolje. Znači, međutim, onda svi se nešto gledaju, ja vidim Olju negdje u sredini, ona sedi, crvena ko cvekla u turši, ušio je se crvena ko cvekla u turši. Ali uglavnom, a reko tu si, onda može dalje i onda su Neoplanti otpeli jedan stig Darling i to bila naša pesma, kao što je Darling od, mislim da se zvao Frank Miller neki, da li je Frank ili nešto, ali, Darling, feeling pretty lonesome, i onda ja kao hvala je to u redu. I sad, prošlo je 20 nešto godina i ona mi udari kontru na jednom koncertu u Zrenjaninu, dođe s nekom ekipom i dogovori se sa Gođom koji je sin Brut, a ujedno i Brut iz Popaja, onaj Brutus, i negde u sred Vasela Dačkog, pred kraj koncerta, odjednom oni meni upale svetlo. I naravno Olja sedi u publici. U Zrenjaninu vole svi, oni stano meni govore Zeta, zrenjaninski Zet. Ja sam uz Čikamiju Aleksića, nažalost, pokojnog, najfamozniji zrenjaninski Zet. A u Novom Sadu sam drugi na listi popularnosti po ovim ispitivanjima. 6-7 godina sam bio prvi, sad je jedan, druga osoba jedna je popularna jako, tako da je nije pevač, mada sumnjam da peva sa SUP već godina. Znači, nije to sad najvažnije, nego da idemo da se vratimo u izravni prenos ovog našeg koncerta. Jedna pesma koja se zove Poslednja nevesta, daleko bilo, ali bar poslednja u tvom životu. Vesnik svadbe po sokaku svuda je, brinu snajke šta će koja mesiti, neko mi se kanda skoro udaje, a slušaj, moralo se i to jednom desiti. Tu livadu ja sam prvi kosio, pričam više nego što bi smeo. Ma ajde, odavno bi je zaprosio, da sam samo hteo. Vetrić glanca krune granja, tamišno si par lokvanja i račun svedi, šta sad vredi mladost tričava. Nevažno je to sve skupa, sećanje je smešna lupa koja sitne stvari uveličava. Oprezno s tom violinom, ona čezne za tišinom, ko da škakljaš anđelčiće vrhom gudala. A nju nemoj pominjati, ma neće svet zbog toga stati, a neće biti prva što se udala. Ništa lakše nego sebe slagati, i ništa lakše nek se na smrt opiti.
i ništa teže nego zavrk tragati. Od sto drugih njoj sam probao skropiti. I srce cupka, al nisam oklela. I čekam da se stvari same dese. A tuga lepše zvuči kad se otpeva. Ma pesma sve podnese. Bog je kad kad pravi šeret na strmini doda teret i potura nedohvatno da se dola. Da Bog je dobar kako kome, al bolje ne priče o tome. Učutaću ili ću opsovati. Polagano nacibači, ti si znao šta mi znači. Ko da hekleš pa učini vrhom gudala. I kad pred crkvom baci buke, neka padne kao ukletma. Neka bude zadnja što se udala. Tamo je Tisa ili ono kanal ili šta je ono što je onako. Pa dobro je Tisa, ali ima neki kanal, pa nešto stvarno je, mislim, tamo oni troše još kalendar iz 76. Tamo vreme stoji, savršeno mjesto. Dobro je more, nije loše, pazi. Spremamo se sad, ovo je sad otvorio već neki termin kad mi ovo snimamo, neki termin letnji mjesto, neki put, ali Duda u pet putuje na more danas. Koliko je sad ti? Nema nikog, vidi kad smo pravi bend, niko nema sat, kao baš. Ne kalkulišemo sa tim, ali nek mi neko kaže za svaki slučaj ipak. 4 i 5. Wow, imamo još 55 minuta s Dudom da sviramo. Znači, ne, pa dobro, mi smo išli više na more nego vi. Vi ste sad imali ovih par godina ovih nekih embarga, gluposti i tako dalje. Ono, stvarno, to je najveća, u stvari, glupost od svega što se dešava. Političari, ti likovi, smradovi, oni svi imaju neke svoje kalkulacije, svoje planove i tako. I obično to i ostvaruju, a... Znaš, ono, mi smo svirali u Paraćinu posle 5. oktobra. Nismo nikad svirali ranije u Paraćinu i bilo ono, zvano se gazda hale i rekao je, e, aj, dođite, bit će 3000 ljudi, znaš, to sad to su amaterske, ono, kalkulacije koliko će biti, znaš, ne, uopšte nije taj broj bitan, da ćemo nagurati, ne, napuniti, kada se nagurao, napunio Marakanu. Ali, ovaj, on je rekao, bit će 3000 ljudi, mi smo nešto računali, kao, Paraćin je kao Kikinda otprilike, a u Kikindi smo puno puta nastupali. I tu znamo kad je jako puno, onda bude 1218, a kad je jako prazno, onda bude 1214 ljudi otprilike u sali. I to je mjesto gdje toliko ljudi dolazi, toliko ljudi sluša tu vrstu muzike i super je to. Prelepo je kad u svakom mjestu postoji jedan ko vas sluša, ne toliko, tako puno njih. I onda smo otišli u halu i čim smo vidimo da hala nije baš ono kao 3000, ne može stati ni slučajno, nego da je manja hala, ali imamo prilično dobro oko za to. Kad su bili neki mitinzi u Novom Sadu, da ne pominjem koji, neki su lideri to držali, sva što su tamo radili na sceni, i onda u sredstvima javnog informisanja kaže 15-20 hiljada ljudi se okupilo na trgu, ja zovem Gođeva sa našeg drugara, menadžera koji radi te koncerte, i pitam koliko je bilo, on kaže na mitingu bilo oko 5000 s plaćenom kartom.
Znači, sve ovo drugo se laže na televiziji. 100.000 ljudi, ne znate vi šta je 100.000 ljudi. Kako je, on se okupi na nekom trgu, ko zna koliko prima taj trg, znači, nego puno ljudi ima, pa onda lažu. Međutim, ljudi koliko je moglo da stane u Paraćinu, po našoj proceni je bilo otprilike oko 1900, možda dva soma, jedna lepa, mala, stvarno halica. I onda je ovaj došao upravni hale i rekao, pa nije baš onako kao što smo mislili, kao mi se tu gledamo, kao, a, znali smo mi, to nema veze, nismo razočarani, kao koliko je, kao 1800 neka prodat ulaz. Ej, rekao, to je fantastična stvar. Pa kao nije, ja sam mislio, bit će tri, pa rekao, ko je imao tri? Molim, pa rekao, ko je imao tri? Mislim, na osnovu čega si mislio, ko je bio pre nas, ko je bio, mislim, koji bend, narodnjak ili bilo ko je napunio tri soma? Pa kao, otkad sam ja direktor hale, nije u stvari ni bilo koncerata. Ja kažem, pa kog si direktor hale? Kaže on, 9 godina. 9 godina, deco, klinci koji su od 10. do 19. godine su imali koncert u svom gradu. To je ono tragedija ovih smradova koji su zaigrali neki svojih velikih poteza i dižu jedan drugom spomenik i otvaraju ulice sa svojim imenima. Ali uglavnom, mi smo išli na more, pazi. Svake godine smo išli na more, kogod iz naše ulice, mislim, ja ne znam ko nije išao na more. To je bilo onda neke karte K15, železnica, ovo ono levo desno, i moj čale koji je bio avanturističkog duha, on je uvek nas vodio neke kampove i ono rasturo nas, pomerao nam je centar za ravnotežu, išli smo uvek ono uletimo neku kišnu sezonu i šta ja znam, u voz, pazi, znaš, ono, sad pazi, voz od Novog Sada do mora, to je već bila avantura, znaš, onda dobijemo, ja sam imao onu kapu Gaja, Raja i Vlaja, ono što imaju sa onom zelenom, onim plastikom providnom napred. Onda nije bilo provoda tako nekog, znaš, kao Sony, ne znam, ovo ono, digitalna televizija, music, MTV, šta ja znam, nego samo smo gledali kroz to zeleno, onu plastiku, ovako spustim. Onda svi zeleni, tata zelen, tata nije, tata zelen, tata nije. Ja sam imao tu kapicu, dobijem tu Gaja, Raja, Vlaja na kriške, onu kapu, onda mi stave ovaj termos koji se polupa odmah čim krenem od kuće, izvecka u njemu onako ono stakliće, ali čale govori, nemoj to samo ništa dirati, možda to da se zalepi oho lepkom, to ćemo ostaviti. Dobio sam onu čašu što se vadi onako na rastvaranje, čaša kao da na stanicama da pijemo vode. Onda smo nosili Zorki 4 aparat, Rusi imaju najbolju tu optiku, čale moje govorio, Zorki 4, nije se razbacivalo na filmove, vi se slikate danas, odmah razvijate, ne znam, za 20 minuta gotove fotograf. Ne, onda se štedelo, to je bilo vreme racionalno. To su filmovi bili malo, prva tri snimka Deda Mraz u staklo prometu, prošle godine, onda sestrin rođendan, 1. maj, pa prošlo letovanje, znaš, svi stojimo kod nekog broda kao čale, a kao da se slikamo svi, ali da se vidi brod, jebote, znaš, ono, i onda se vidi broda, mi mali ovo licki, sve lupom gledali, svi ko kreteni slike, koji je ovaj, znaš, ona varijanta. A kažem, pošto su se često razvijali ono filmovi, onda je bilo, znaš, kad se razviju filmovi, svi plaču kad gledaju, pola poumire ovi što su bili na slikama. Ko je ovo? Teča, Teča pokojni, vidi kako je bio još tu. Kako je tu još bio. Strašno, znaš, ono. I sad ja nosim taj aparat, ima još dva snimka, pa da ponesemo je na more, pa kad dođemo, onda ćemo se kao, onda ćemo razvijati film. Termos, rekao sam, ona flaša na kriške, do kolenice, hoće tamo da bude i ladno na moru, do kolenice, brown neke grilonske, sačuvaj Bože, i sandale plave obično zbog ježeva. Jugoplastika to je proizvodila, plave sandale za vodu zbog ježeva, da nestane na ježe, jedan tako stao na ježa pa umro. Ja sam se... Žrtve smo zablude bili, to uglavnom moja baba proturala te priče koja nije nikad bila na moru, i ona nam je onda uvijek davala paprike da nosimo i paradajza, ko kreteni, evo te nosimo džak rompira na more. Nemaju oni, rekao, pa ima, nemaju, imaju, ali nije tako krupan ko naši. Onda mi ko moroni nosimo one kartonske kofere, pune paprika, znaš, ono, paradajza, ne znam koje čega. Ja sa onom kapom na kriške, znaš, i čale ispred mene nosi one kofere, ja nosim još loptu. Isto naduvano kod kuće, nemoj da se brukamo, naš, ako lopta pušta, nemoj tamo da puštamo, pa da nam se smeju na plaži, negdje sad napumpamo, pa ako drži, to mora drži, ako ne drži, nosi čale one flekice u jednoj kutiji, ima za lepljenje bicikla i sve ono, pa će zalepiti tu dušek, palma, možda se napravi stolica od njega, dušek, to smo kupili na najlonu, isto ima zakači se, pa se na njemu sedi, ja znači nosim tu dušek, tu lopta, ovdje termos, ona čaša, aparat, kapa na kriške, jedan tata zelen, tata nije, one sandale, kratke pantalone, čale ispred mene ide, pucaju moji koferi od krompira i od gluposti, od pilića je, baba je uvijek pravila piletinu za put, kao piletina je super, to je laka hrana, laka je, kad nas petoro podelimo jedno pile, a kad mislim ono ponesemo 40 pilića masakriranih. Stavno.
Lepo kao pohovano, znaš, to je lako, znači, onda to nosim, a pilići kod nas su bili traumirani. Kad dođe proleće, znaš, pilići već počne ono... Znaš, ima ono, kad jaganjci utiknu i kad pilići utiknu, znaš, pilići, znaš, sve učili da lete, evo, te rekao tarabe, kreće, rekao, ovi ludaci idu na more, popiće nas opet sve, znaš, ono, da naprave laku hranu. I onda dobijemo te batake koje odmah čim uđemo u vozi, čao te pukne, ona drška na koferu obavezno, onda on to vezuje nekim kajšem, skida kajš sa pantalona, pa vezuje taj kofer da ne ispadne, a pantalone veže kanapom, pa na tim slikama s mora sam gori. Znaš, one godine kad je tata imao vezane pantalone kanapom, sve slike on sa nekom šparglom ovako stoji, a gura slaže tek, nije onda bilo Tetrisa i toga, nego od Novog Sada negdje do Odžaka, tu je bila železnička petlja, tu gledamo kako Čale slaže one kofere gore, znaš, mi uživamo i stojimo na prozoru, jedemo patak i samo govorimo, Tate, lovo more, pazi, a njemu pukle, kažem, ono, pantalone, dugme tu, znaš, ono, taj kanap, sve varijance, sve ono zgleda, govori, nije, nemojte me svaki čas pitati, je li to more, ja ću vam reći kad bude more, mi, dobro, je li ovo more, nije, nemojte me više pitati, je li more, šta je ovo, to je futog, je li sličan mor, nije ni sličan, vidjet ćete kad dođete do mora, ja ću vam kasniti da je more. I onda mi, znaš, čekamo onog tipa što prodaje kokte, znaš, ono, cijela varijanta. Čale tu padne izduren posle nekog vremena. Stignemo ujutru u Postojničku jamu. To je bilo negde oko Postojine. Otprilike ta Postojnička jama se vrtela. I tu si ilazimo na moj Čale te da mi vidimo čovečju ribicu. Kao idemo da vidimo ribicu, mi kao idemo. Kao, čija ribica čoveče? Ej, mogli smo baš i bolje proći. Sve jedno, silazimo tu kao neki voz koji ide dole, znaš, oni neki vagoneti. I ja onda već govorim, pošto se one piletine i svega onoga, naduvaš se one lokomotive koje ti, znaš, kao, znaš, stojimo svi na prozoru, znaš, ono, i onda vidiš, pazi tunel, znaš, onda u tunelu kad uđeš, onaj dim ti kompletan uđe u facu. Izgledali smo kao Al Jolson onom, znaš, ono, Swanee, how I love you, znaš, totalno crni tipovi, znaš, ono, mali klinci koji imaju muka, znaš, ono, i nose one preostale batake ovako u ruci, stave ih u vagonete i guraju dole, tu lopta, tu dušek, tu ona kapa na kriške, sandale, sve idemo dole, znaš, slameni šeširi, i ja govorim, muka mi je, šta da radim, on kaže, pevaj, kad pevaš, onda ti nije muka, šta da pevam, i Čale mi rekao, pevaj, ajde Kato, ajde Zlato. Ja sam godinama pevao tu pesmu i sam mislio da samo ta pesma treba da se peva kad je muka, već sam bio na ekskurziji na fakultetu kad smo išli izučavamo geologiju u Šavniku i pevao ajde Kato, ajde, svi smo si ovaj, na čemu je ovaj, evo to uglavnom, silazimo, znaš, dole, kažem, s onim slamenim šeširima, takvi kakvi su, pevamo ajde Kato, ajde Zlato, ispred nas neki Nemci siroti, turisti koji su isto stali da vide čovečju ribicu, znaš, i okreću se i gledaju nas i misle od koga smo mi rat izgubili, evo to. Ali uglavnom, oprosti mi Katrin, recimo. Na stanici u Puli, pod vrelim suncem leta, sam čekao autobus i svirao gitaru. Ta cela je kraj mene i pitala da li smeta i znam li dobar hotel u Rovinju i Vrsaru. Oprosti mi Katrin, možda nisam bio fin, mada si mi bila draga, oprosti mi Katrin, sve sada samo ti, još o ljubavi mi traga. I reče da je stigla tog jutra iz Dižona, povedoh je u mali restoran s dobrom plokom. U sendviče i kafu, ona koji je fazona, predloži kao da dalje krene sa mnom autostopom. Oprosti mi Katrin, možda nisam bio fin, mada si mi bila draga. Oprosti mi Katrin, sve sada samo dim, našo ljubav i ni traga. A sutra sve je bilo, ko da se dugo znamo, na plaži jedan poklon iz ronih morskog putne. Nije rekla ništa, da smešila se samo i pružila mi ruke kao sebe da mi pruže. Oprosti mi Katrin, možda nisam bio fin, mada si mi bila draga, yeah. Oprosti mi Katrin, sve sada samo dim, našo ljubav i ni traga. I makrala mi dugo sa prozora vagona i pisala mi posle da pamti sunce juge i zvala me u jesen da dođem do Dižona, samo ne bi bila ista nego neka druga. Oh,
Što kaže, da sam ja uvek imao takav bend. Nego se ja nekad, ko siroče, deco, nastupo s matricama, otišli svi u neke vojske. Jedne godine neki menadžer nas zavrnuo za neku veliku lovu. Onda su bile još kartice, one kreditne, ja odem u teški, neki minus, vidim gotovo bruka i matrice i redom svuda. Šta imaš na snimano matricama, tako mora. Ne možeš ti sad kao, oni kažu, ajde, bagrenje, a ja kao, ne imam to na matrici, ali imamo ovo, je super, kao, bio sam u nekim prostorijama, ne možeš pobeći. Ne možeš pobeći. U kinu Partizan sa sviru našicama, prolaziš kroz publiku i stojiš na sceni koja je ovoliko otprilike široka, a ja sam ovoliko širok. I sad, kako odkrenem nazad, odbijem se od platna i prema prvom redu jedna teta me ovako već imala me već u kecelju da me dobije, nameračila se nešto, samo sam je se bojao, kod đavo krsta sam zaobilazio tu stranu gde je ona, ali u inat se pojavi jedan tip u teget nekom radnom onom mantilu i naftarica na sceni, pored mene, bubnja, i on mrtav vladan, ja kao nešto pevam, znaš, neku baladu, znaš, kao, lome me vali, ono sam češ, kao šta je, kao naftarica, kao sipa on, ono iz neke kante, ono ja kao, aha, super, znaš. Malo posto opet se pojavio, šta je sad, on kaže, Dizna je otišla, kao, pa više troši, znaš, ono, morat će kod svake pesme da ulazi. Sačuvaj Bož. Pitao sam ovog mog drugara što mi je radio, rekao, gde sutra, gde on sve manje i manje mesta. On govori, ovo mesto, pa ovo, pa manje, pa manje, pa manje, diskoteka, pa manje. Pazi, klinici neki, jedva sam čekao pred jedno 2000 klinaca, neki bubuljičaj da me polivaju pivom, ono iz naših biblioteci. Kako ja je debeli, znaš, pevaj ovo, ono, znaš, mislim, super, ali nema, kad si otišao u minusac i vadi. Kako znaš, znaš, bila je varijanti negde s one strane, što kažu autoputa. Sam bio u jednoj situaciji kad ja viče, debeli, pevaj nešto o Čole. Pa ja kažem, hej, brate, ne pevam, ja pevam samo svoje stvari, kao sad ću ja nešto da se tu komunikaciju. A on, debeli, pevao Čole nešto. Ne znam ja, rekao, Čole ništa, to kad dođe Čola, ja ću pevati. I on dođe blizu, kaže, debeli, pevaj o Čole nešto. Okej, okay. Sada si sasvim blizu kraj mene, nasuvo onako, brate, kako sam pevao, vrata mala, u daljini ne može otići i Čolu, i zemljo moja, i ambasador, i šta god treba, samo da se dočepam automobila, iako to još ni onda nije bilo gotovo. I pitam ovog drugara, gde sutra, on sam govori manje i manje mesta. Novi Bečej, Novo Miloše, evo, to tuk su bili Novi Bečej, još u redu, ono, krenuli onda stari Bečej, pa stara neka mesta. Ja kažem, sutra, kaže on, Jaša Tomić. Koji jebote, smo po kućama krenuli, mislim. Ne. Ima mesto, Jaša Tomić je zove na grani. Ja sam mislio da nije ono general Janković, možda kod vojnih lica da svira. Nekim ispraćajima, znaš, ono iz šta, znam. Ne, ovo je Jaša Tomić, mesto na granici Rumunskoj. Samo kad sam tamo došao, nisam tačno znao s koje strane granice. Izustave nas Rumun, nešto, ono, karaula, jer... Ne, ne pucati gde tamo. U salu sam otišao, pazi, renovira se sala. Kao super je sala, bit će puno, bit će sve u redu, bili su dragi, stvarno bi jedan od najlepših koncerta, onako, ali mi je rekao kao, sala se renovira, malo još nešto nije gotovo, ali dobro sad, da vas ne opterećujem. Rekao, što je sad, je, u čemu je trik? Sam otišao u salu, a oni svi sede u kaputima, pazi, minus 3 stepena, grejanje još samo ne radi, a bio je laki decembar neki, i ja kažem ono, dobroveče, ono, para, ono, te specijalni efekti, evo, treba. Reku, Balašić, ovde, ako zagreješ publiku, živjet ćeš 1000 godina. I tako, nekih 800 godina od onda već. Na sreću prošlo. Onda nisam mogao da govorim. Mi smo svirali jednom Duja i ja u diskoteci Piramida u Puli, kad je bio Željko Playback, dotle Željko Bebek u bijelom dugmetu, ali onda je ostao sam odjednom bez benda i išao na matrice, kako se to kaže. Atomsko sklonište zadnji put je onda nastupalo sa Serđom, pokojnim pevačem, i bilo onako jedna dobra varijanta, i Duja i ja sami, kao ono. I pre nas izašao Željko Bebek, i on je pevao neke stvari u dugmete na koje se svi palili, i ovi u prvim redovima, znaš, koja prvi redovi uvek, ono, korpe nose ko nemački ovčari, znaš, ono, ne znaš, ko će te ugrize, znaš, ono, iz prvog reda. Ne, u diskotekama, ne, vi ste ovde skroz, mislim, ono, koker varijanta. I ono je bila priča, kao svi, kao, jej, on peva, ne znam, ne sviraj mala, moj, aj, svi se nešto. I onda ga gledaju, znači, sve više kapiraju da on tu u stvari zija, da tu nema nikakve ni pesme, ni ništa, i kreće ono vrijeme. E,
da nam se ne bi desilo. Znate priču o Vasi Ladaču, i ja sam je tek onomad čuo. Jednom devet dana nije izlazio iz birti, kažu da je bio čudna sorta. Otac mu je bio sitni paor, ranio je sedam gladnih usta, a mati mu je bila plava, tiha neža, jektičava, umrla je s 30 i nešto. Imali su par jutara zemlje i malu kuću na kraju sokaka, nastalo na vek leba, taman toliko koliko treba, ali vas se teo mnogo više. Želeo je konje vrat, polivati razni grane, sa zlatnim lancem i sa lašem. Želeo je njive plodne, vinograde blagorodne, u karice pregnute šivaše. Ali nije mogao da ih ima. Voleo je lepu, al sirotu, i uzo bi je samo da je znao. Voleš jednom u životu, sad bogatu i sirotu, to ne bira pamet. I sve se nado da će ljubav proći, za navek je otišao iz sela i nikad nije pisao nikom, venča se sa Biraščikom, jedinicom čerkom nekog osne. Dobio je one konje vrane, polivali razigrane, sad sa zlatnim lancem i sa lašem. Dobio je njive plodne, vinograde blagorodne, u karuse pregnute šilaše. Sve imao ništa, imao nije. Propio sam, nije prošlo mnogo. Dušu svoju đavolu je prodao, i znali su ga svi birtaši, tražio je spas u čaši, samo nije mogo da ga nađe. I mladi kažu bio i kad je umro, sred birtije
od srčane kapi. Klonula me samo glavu, ko da Bože prosti spala. Još pamte šta je zadnje rekla. Žaba bilo konja vrani, po livadi razigrani. Žaba bilo sada i salaša. Žaba bilo njiva plodni, vinograda blagorodni. Žaba bilo daruca čilaša. Da nisam samo koju vole, kada nisam samo koju vole, kad nisam samo koju vole, kada nisam samo koju. Za danas i sljedeće nedjelje u isto vrijeme čekaju vas Đorđe Balašević i Rosa, izvor zdravlja vaše porodice.